Jedno slovo, jedna pesma challenge. Ajde da krenemo odmah, vidimo šta će mi... Kako mi udariš tako, pa kuda sam ti smrtni neprijatelj, brate? Gde su moji drugovi, s kim su na zoru čekali usta gleda? Kako sam se satila, možda začao? Što si me udario kad sam poznala pesmu? Pa ti, brate, zašto sam udario, kuda sam ti smrtni neprijatelj, ajde. Ajde da vidimo, evo Aleksandra se smorila, c. Cijeli dan i cijelu noć, upusti tijela, ne kritan ga vozi, nemoj da se nerviraš, pa pusti probleme, đavo ih nosi. Znao sam. Samo te vidim da si me udario. Ajde. Pevam, jednom! Pošto je bezobrazovan. Ajde vidimo. Znači ćemo se pobiti do kraja. Sigurno, d. Hajde da se družimo, usne stavimo. Jel tako ide? Nije družimo, ali ljubimo. Ne mogu potudim, ja ne znam da li ide, ne mogu. Hajde da se na, usne stavimo. E, može. Slaviću. Ne može, pa znala sam, čoveče. Ajmo, Evo zore, mogu da se pomolim. Evo zore. Di du le. Kako dalje? Zbogom mi prijatno. Ajde. Ajmo posljednja. La, i nisam Pablo, ali šta ti treba, la, jer to je Balkan, ne može da nema. Napišite komentarima ako želite par, dva i obavezno zapratite.